Pa šta ti radiš? Jesi ti to meni ubacila, Tedija? Ne. Jebaću ti majku, vidim ga. Umeću je sam. Kako lažeš? Govno mrtvo. Šta se desilo sa brudalama? Krećemo opet da snimamo... kako se zove, nego nikako jebote da krenemo, majke mi, nemamo razloga da ne snimamo. Tu smo, vrate, spremni smo pun gas, a to je to.